O, hvala nebesima što ste ovde. Ova dva ponija neće da koriste moje esencije. Možda zato što ne volimo da skrivamo svoj prirodni miris. A ona odbija da kupi naše knjige. Sigurno je ovo problem sa prijateljstvom. To mora da bude pravi problem sa prijateljstvom. Ne možeš samo da ga izmisliš. Eto šta se desi kada ne vežbamo. Starlight, šapitice! Našao sam stari gradski propis oko kog se niko ne slaže. Očigledno ne bi trebalo da se propinjemo ni galopiramo posle večere. Jel to možda problem? Šnenoklice! Šta ti radiš? Krijem se od majke. Počela je da izmišlja probleme s prijateljstvom koje treba da rešim. Moj tata mi ne da ni da razgovaram sa drugim ponijima jer mogu da budu nepoznati. Ja sam odrasla kobila. Ne možemo ni da nađemo problem sa prijateljstvom pored njih. A kamo li da ga rešim? A možda bi trebalo da počnete da ga tražite sami? U redu, hteli smo da razgovaramo sa svima vama, znate, na samo... Samo da vidimo da li neko od vas ima problem sa prijateljima. Važi, samo jedno pitanje. Zašto šapućemo? Izbjegavaju svoje roditelje. Da, naravno. Ne izbjegavamo, samo pravimo pauzu. Da, treba da se usredsredimo, ali sigurno ih ne izbjegavamo. Pa šapućete sa svima nam u najmračnijem uglu knjižare, gde niko ne može da nas vidi zato što ih ne izbjegavate. Ali sigurno ne mogu da nas čuju ovde, zar ne? Nema šanse, ovo je deo s antikvitetima. Niko nikad ne dolazi ovamo. A tu ste, znači. Pa šta vi radite ovde? Da nije problem sa prijateljstvom u mom omiljenom delu knjižare. A onda? Pomisli da je najbolji način da nađem problem s prijateljstvom u sadašnjosti? Tata! Da pogledam nazad u gradsku istoriju još dalje. Sanburste! Napokon! A sad, znam da ne želiš da izmišljam problem, ali šta ako ga stvorim? To ne ide, tata! Mislim, nijedan poni nije postao uspešan prateći sva pravila, zar ne? Kako stvari stoje kod tebe? Nikad bolje. Novi tragovi i tako. Društvo? Stvarno pružamo odličnu pomoć, zar ne? Društvo! Mislim da naša deca treba da nam budu zahvalna na pomoći. Društvo! Mi ne želimo vašu pomoć! Vi ne želite našu pomoć? Pa to je smešno. Kakav biste razlog mogli da imate?